Det är bra om vi pratar med honom hela tiden så att han inte gör något dumt. Så pitchar svenska kan jag inte. Peter, snälla kom ut. Peter, pa čim se rad završi, sigurno ćemo kuću dobiti ili baka, pa ne mogu je samo tako uzeti. Boga mi je poriktit ovaj put. Najbolje ti nas samo prataš sa njim. Što radite vas dvojice? Kom hije da izvedimo stvari iz Bilen? Da ja nisam dobio 500.000 kruna na slik tipsetu. Sad ne bi imali ovako fin bilo. Ja mogu sama sebi kupit bilo. Pa nemoj. Za koje pare? Za one što sam šenala u mojoj pizzeriji. Tvojoj pizzeriji? A ko je šepo pizzeriju? Ja sam šepo pizzeriju. To za pare koje sam dobio na slik tipsetu. Ovu kuću. Ko je šepo kuću. I kuću sam ja šepo. Ferdina 500.000 što si dobio na Strict Tip Set. Tačno. I sjetite se toga kad mi sljedeći put počete srati kako ja previše spelam na Strict Tip Set. Vidli se kuća, djedo? E, moj Pero, ova će ti kuća doći glave. Kad sam učio ćirilicu? Odavno. Što mi nisi rekao? Povukli se od Jefer. Znaš da sam to od uvijek želio. Petre. Ha? Kako to da moj unuk ne zna ćirilicu? Pa pusti me. Znate li vi da su svi naši preci ginuli i izginuli zbog ćirilice? Mog oca Petra, a tvojeg džeda su ubile ustaše gore kod crkve na našem grobu. Tvojeg prađeda Mihajla. Ovdje na kućnom pragu su ubila usta Mađari. Petra, bili su Turci dole na reči da su mi jučer predstavili njegu. Pusti me, djedo, na semestru sam. Daj mi to. Mihajlo, kom? Te nešto frogam. Djedo, što ti ne spremaš? Ne idem ja na to vaše more. Ma daj, djedo, molim te, ne pričaj svašta. Ajde, molim te, spremi se. Vi tamo u toj Škotskoj ne znate o čemu se ovdje radi. Ubi se. Baš sam ponosan na tebe kako lijepo pišeš ćirilicu. Bogati Mihajlo, kako se zove onaj Draganov sin? Onaj što se oženio prošle godine. Čekaj, znaš onaj što živi desno od Đedove kuće, preko puta radite ove kafane. A što ja moram znati, Varije javla nam u selu?
Zato da ne bi bio svenski javla govno i da bi ne bi sramotio svukud. I da se možeš naći kad se vratimo ovdje. Ma ko da se vrati? Ja nikad nisam živio ovdje. Ja sam Šveda, Šveđanin. Šveđan veliš? O, vidiš jebote, nikad nisam vidio jednog pravog Šveđana. Bog javel. Sluta. Šta reče? Hoće da kaže dobro jutro na snusovićevskom jeziku. Snusovićevskom jeziku, šta ti je to? Oprosti, druže Muharevo, mislio sam na švedski jezik. Mi njih zovemo snus. Znate zašto? Oni drže duhan pod gornjom ustom ovako. Mmm, e, a mi to zovemo snus. Ja znam. Ajde. Ajde, uzdrav. E. Snusovic. Nikad pravi Petrović. Olj šeften. Mihajlo, šta je bilo? Ne znam. Makni se. Šta gledaš, pomozi. Rita, podeli. Peter, jesi živ? Peter! Nema benzina! Ko je zadnji uzimao bilen? Ja sam uzao bilen. Pa što nisi našao benzina? Nisam imao para. Da si jobao sa nama umjesto što si zviždao naokolo glumeći nekog pisca. Sad bi imao. Mama, ime penga se gleda ga šep benzin. Začepi. Začepi ti? Ma kome ti začepi? Tebi. Čuti. Čuti ti. Čuti kad sam ti rekla. Ma flit topore. Ma flitaj ti. Reker. Ma šta reker? Dis vam pin sam. Ova njena duka mi je zastrala cijelu avlilu. Hej, Gert. Hej. Hej. Hej, hej. Oh, så du är hemma och hälsar på föräldrarna, ser jag. Hur är det med dig annars då? Maro, daj vode. Nej, det är inte så bra. Oj då. Hoppas det löser sig. Hej då. Hej då. Om du hade dött i garaget, farsan, så hade Gud säkert fixat att köra kortet till dig. Drugačije nikad nećeš dobit. Kad si noć pođo do Alžane, alla bygger hus här. Ja, samo mi iz inostranstva imamo pare za fasadu. Šta je? Što mi niste rekali, jesmo stigli? Imamo još 2 kilometra. E, dobro, hajde produži gore do Kikinog brda, pa ćemo se mijenjati. Nekako više volim kad vozim niz brda. Danas za slade tigo u avliju, sve do penđera. Da me ne vidi niko od komšija. Prva ljubav, prva ljubav za života mati. Sve te zore i sve snove, ljubav da mi vrati. Ha! Užuri s tom javlare sveskom! Ajde, sad idi pozdravi se s djedom. Ja glim port om det höger eller vänster kind först. Vänster, sine, vänster. Vänster. Höger. Vänster. Što si mi donao tu kutijetinu? Ja sam ti tražio odijelo. Bože, koga sam ja napravio? Djedo, snimili smo ti olimpijadu u Sarajevu. Šta je ovo? Kaseta, djedo.
Prvo smo iz Švedske u Dansku išli brodom. Pa šeli u auto, ja nogu na gaz, pa Njemačka, Austrija, Juga, sve u cugu. Petrović ekspres za 72 sata. Mihajlo, jel pa i til? Čekaj da napišem nešto. 72 sata. Peter. Šta je? Postavi sto, što se uhvatio tog televizora? Ma, u Švedskoj ti je mnogo zajebanije da položiš vožacki nego ovdje. He, tamo ti traže dlaku jajetu samo da te obore. Ali, Petar Petrović, i testove i vožnju isprve. A što lažeš? Pomoz majici. A što lažeš? Šta? Izlazio si najmanje 5 puta i opet nisi položio. Hočeften! Do you care? Petre, da sam ja na tvom mjestu. U Švedskoj se deca ne smiju tući. Ovo nije Švedska, a drugo ti riči dijete. Ajde, dosta više vas dvojice. Džedo, boga ti, reci mi kako si ti, šta ima novo ovdje kod vas? A mama, što ne rekneš ništa? Ti si vozila, nije on. A sad ćeš vidjeti ko je vozio. Nemoj ga tući, više, nemoj ga tući. Mihajlo, dođi. Ajde. Petre, u tvojoj se kući ne zna ko nosi suknju. Evo ga, ovo je Švedo, Džedo, vidi. A vozi. Peter, evo ti voda. Šta ti je, sine, što plačeš? Pa ništa. Ja sam da umrem ko čovjek, ni to mi ne daš. Ti i ova tvoja konst plačipička. Pojedo ste mi sve pare. Sad moram da se besim. Daj mi taj kanister da naspem benzina. Za čije pare? Moje Marine, a? Opljačkaću banku. Znao sam. Isti, njegov čiča Savo. Bolje ko Savo, nego nula kao ti. Stefan Stajko. Ja. Bugar. Pa da. Ajde, ajde. Dobro došao. Stanj tamo u grupu. A gdje su ovi moji? Braco, Petre, ajte na vrata. Pa imate vrata ovamo. Vrata, ajde. E, ljudi, sad smo svi tu. Ajte dolje. Pa pravo preko parkinga do plavog autobusa. Tamo ćemo se svi naći. Bravo! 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 Petre! Dobro mi je došlo. Hajde, ajdemo. Čekaj. Hoj ti sam. Braci, Petre, aj ponesto ove stvari. Ajde, Petre. Braco! I kako je lijep. A kako je čisto. A nema niđe nikog. U ovu Švedsku. Pazite malo na njih, momci. Radio sam kod nas kao taksista. Stefan, Bugar. Da. Vidjet ću šta mogu činiti. Hajde, ulazi. Momci, može li brže malo? Pa majko, u zapad je ovo. Ne može sporo. Za svaki bolje plaćeni posao treba ti škola, iskustvo. Kao, na primjer, za taksi. Ili da radiš za mašinom. Svaki bolje plaćeni posao i veća i provizija. Jer tako je na zapadu. A koliko dugo ćemo mi plaćati tu proviziju? Sve dok radite posao koji sam vam ja našao, meni plaćate proviziju. Kad nađete sami, onda radite šta god hoćete i kako hoćete. Vama sam dvojici obezbijedio da ujutru odmah krenete na posao. Ujutru čišćenje, posle 11 perete suđe u restoranu kod jednog mnogo dobrog čovjeka, a posle 6 uveče pravac pekara. Pa kad ćemo spavat? I da znate, za vas je ova provizija 0,5% manja. Pojebeo majku, jesmo li braća ili nismo? Vid šta sam našao! Izlazi, mrcino, dokle ćeš me mučiti? Nema naš to okačit kanap. Morat ću plafon i okačit ću ovo, pa ćeš vidjeti imam li ili nemam. Hello, gdje mi je vekti sloda? Vedi, pljuj! Govorim te! Ti, Maro! Pa puti me! Hej, Ingmar! Hej! Ste li vi poludjeli? Hoćete li da naš komšija Ingmar pomisli da smo divljaci? A šta inače misli?
ove ruke i ova velika glava su stvorile sve ovo što imate. Sjetite se toga kad vam sve ovo bude ostalo. Ja ne mogu više. Očkore? Idem da zovem nekoga. Tu lijekim po huvudet ingenting mi intelektu jera, papa. Ti to kažeš da sam ja glup, jel? Ja sam samo čitao da ako imaš veliku glavu, ne znači da imaš veliki mozak. Sad ću te ubit, mater, ti jebem. Stani, ba, Krsto, smiri se. Ja sam, Boga mi samo mislio da si ti malo pametniji. Ubili smo te ko vola u kupusu, bolam, ti opet zajebavaš. E pa, ja mogu dokazati da sam u pravu. Druže Muharreme, izmjeri de bogati moju glavu od uha do uha. Sad izmjeri Krstinu glavu. Muharreme, ba vidiš da nas zajebaje. Ajde ba, Krstin. Jesi ti normalna čovječa? Boga mi savu, Krstina glava 5 cenata šira od tvoje. Jao, Krsto. Jes, Boga. Krsto. Šira. Priđi bliže meni. Ajde. Što ima da ga slušam, bolam? Smiri se. Vidiš da zajebaje? Krvi ću ti skinuti. Restani, restani, Krsto. Krsto. Krsto, priđi bliže meni. Bliže, bliže! Bliže! Pogledaj me sad u oči! U oči! Oj! Jebe! Oj! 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 Joj, joj, ljudi! Joj, rebra, joj! Ja te ufatim! Maslo ću te košticu zglobit! Našli! Joj, rebe ću ti, mater! Od onoga što samo zna da bije i mrzi, nikad čovjek. Poslije atentata na nas kolega Krsto ne smije ni da se primakne službenom autu. Rasplače se. Čim ga vidi? Eno ga sad u stanici. Kuva jadan kafe. Eto šta tvoj sin napravi od onakvog milicajca. A ko će tebi kuvat kafe ako ti sinove strpam u zatvor? Hm? Petre, čuješ šta te pitam? Oderat ću ti kožu. Gdje je Savo? Ne znam. A jesi li ti siguran da ne znaš? Aj, razmisli malo. Ne znam! Zove onog drugog. Braco! Dolazi vamo! Brzo! Aj, bez gore. Ako ovaj Ugursuz od tvog brata laže, ti znaš šta vas čeka? Sreći nama, dodemo tamo. Juj, tuče matori majku. Pero! Vi, Pero! Kako samo, he? Poslu Savo! Idemo i mi!
Ajde, Bule. Ajde, Miko. Iduće godine, kad zaradimo puno para, vratit ćemo se i napravit ćemo novu kuću. I kupit ćemo i novi traktor i novu prikolicu. I svi u selu će vidjeti ko su Petrović. Evo ti. Šta je? Mislite da nisam ni za šta, a? Sad ćete vidjeti ko je Petar Petrović. Ajde, a to vidimo. Sad ti mene zajebavaj. Sad ćeš vidjeti. Ti si mene pokvario, Bore. Nisam. Moraš prvo uključiti struju. Pričala sam s bracom, sad će doći. Petar, jesi ti čuo što sam ja rekla? Odakle ovo ovdje? Ja sam ne donio. Pa jesi li ti skroz dumih uveć? Slotani stvore. Prije ćeš poginut slučajno nego što hoćeš. Možda tako nešto dobiješ na osiguranju. Ja sam znala da ćeš me sabotirat, ne bi te ni ringala. Dotel vete me bude tvo. Nisam smo baš vam ste redelat iden. Nade aldri klarati realandet utan mej. Nemoj da me blandaš s njim. Ništa ne znate. Gdje ćemo sad? Pa pročitaj. Aj, pročitaj ti, nisam ponovno naučar. Te naučare uvijek nestanu kad treba pročitaš nešto na švedskom. Možeš li ikad znati sam da se snađeš? Pa ja ne mislim čitav život živjeti s mama. Na. Jebem ti, mater. Halo? Halo? U šehta, jeska helsa po mim brur Savo Petrović. Hambur po 58B. Det är rakt fram till vänster och så upp med hissen till plan 2. Tack så mycket. Šta reče sestra, koji voning? Šta je tebi? Jel ja mora sve radim? Ti radiš. I ti jobaš sa mnom u korv ćosku ni s majkom u pizzeriji. Jebem li ti sunce, cijeli život te nosimo na grbači. Ja ne radim. A ko vam sređuje sve papire za skat i sve račune? Koga vodite doktoru da vam prevodi? Mene. I uvek kad neko nešto zabrlja u našoj porodici, mene šaljete da vas vadim iz govana. Ne pitam te to. Pitam koji warning. Da, pa Femtiota B, ne znam. Femtiota B. Min sister, Petreti. Min sister, Petreti. Femtiota B. Jala. Vi ne znaju švedski. Što su dolazili kad se ne mogu snaći? Šta ste dolazili kad se ne možete snaći? E, Peter, Peter. Znaš da otvaramo pizzeriju za pola sata. To može Mara sama, neće ti imati gosti u tako rano. A ti? Šta je, šta se namrštio, a? Štrajkuje. A, daj taj. Šta ti je, odeling Femtiota B? A to ti je jednostavno. To ti je... Evo ga. Ćao, kako si? Je. A gdje ste do sad, vole? A? Da kucnem u drvo, doktori kažu da je ovo poslednje zračenje. Tumora više nema. Ovaj moj doktor tvrdi da je to sve od onih novih ljekova. Oni skupi. Kofol mnogo dobri. Čudačine. Ma kakvi ljekovi? Ja vam tvrdim da je sve ovdje. Sila uma ti je jača od svake medicine. Je li? Pa što ne iskoristiš tu silu pa da plaćaš račune, a? Nego plaćam ja i Pero, a? Kurac bi ti ležao u Enkeler umu da smo ti mi kaki fati glap. U Švedskoj svi imaju pravo na besplatnu zdravstvenu negu, zato svi plaćamo skat. Pa te to učio u školi, a? Kad bi svi plaćali porez i radili ko Savo, ova država ne bi imala ni za konac, a kamoli za cijelu operaciju. Dobro je, vrat se bola, dobro je. Mišu, sine, pročitaj ovaj faks.
Slušaj sad. Ti ne štrajkuješ, vidim. Dear Mr. Sao Petrović, can we meet in Brussels? Regard Mr. Hitori Takamatsu. E, šta kaže dobri Hitori? Šta hoće? Kaže da ovaj hoćete sretne u Briselu. Pa ti ispočuj sa crnčugama da petljaš, jel? Sa pancima. Koji ti taj Sao? To je jedan mnogo dobar čovek. Trgovac oružjem. Ure, pa ti ispoludio. Polako. Pa ti ispoludio. Pa hoš svi u koken da završimo, jeli? Kome ćeš podavat oružje? Nekim Hrvatima, ali to sad nije bitno. Dobri su momci znani. Kako nije bitno? Pa zašto ćeš ustašama prodavat oružje? Pa kakve ustaše? Pa ti si počeo da bajaš kao naš otac. Drugi svjetski rat se završio odavno. Berlin pao, gotovo. Ovo je čisto poslovno. U ostalom, koga briga? Pare ne ujedaju. Odo ja na svoj posao. Braco, možeš se i ti učipit, razmisli. Slušaj, Savo, ja sam muda otego rmbajući u Marinoj pizzeriji već godinu dana, od jutra do mraka. Još malo samlaću pare i otvorit ću svoju pizzeriju. I da znaš, to što sam ja krvavo jobo, neću ti dozvoliti da ti prokockaš za dan. E, kako je ovaj tolke pare zaradio za godinu dana, uopšte mi nije jasno. Slušaj, Petre, mogu bi ti to malo prekontrolisat? Garant te potkrada. Radi na proviziju. Na proviziju? E, čifut lihvarski. Savo, jebote, šta će im oružje? Šta ako dole bukla neki rat? Mišo, dodaj me u torbu. Ovo ti je kopija Heklera. Košta upola ko original. Ovo je kineski Magnum 357. A ovo je uzorak što sam dobio. A? Ti si Savo načisto pobudalio. Tebi kad on su mozik opersali. Možeš li mi pozajmiti nešto novca za kartu do Brisela? I ako može Mihajlo da krene sa mnom, da prevodi, daću ti proviziju. Super. Nemoj mi dijete blandat u te tvoje prljave rabote. Ma ovo je super šansa. Sigurna lova. Petre, a makar smo se nas dvojice uvijek pomagali. To mi je hvala što te nikad nisam izdao. Neki drugi put. Ajde. Pa čekaj! Ja da vas uvlačim u prljave rabote? Pa nikad, Petre! Pa ja sam pošteniji od tebe i od brace 100 puta! To mi je hvala. Da vam mene nije bilo, još biste volove po blatu ćerali, a sad se u volvojima vozate! Petre, bil mogu ja da stanem malo kod vas neko vrijeme? Malo se zajebo Kiriju, jebi ga, pa... Pa nema problema, Savo. Neš spavat u mojoj sobi. Racu! Petra, evo ti mušterije, Petra. Vašo gut. Kani bez tela? Hello? Hej! Jeb ga, ovi Snusović su stvarno glovi ko topovi. Joj... Ne mogu ja gledat ovako. Petra, zove me, volim te kad zatvori te žvale. I ovako je tjesno, još nam samo i ti fališ. En kog korb med senatak. Mogu ja spavati u dnevnoj sobi? Spavaju i Mujo i Stevo. Šekta, vad sa du? Eno 50 tak. Jag har inga småpengar. Inte jag heller. Kan jag komma förbi imorgon och betala? Ah, okej. Jag pruttar på korven. Vad sa du? Jag pruttar på korven. Du får gratis. Smoking multid. E, moj Petre. Pa kad mu daješ popust, kažeš mu pruta, a ne prutar. Šta sam ja rekao?
Pa rekao si da si mu se isprdio na kobasicu i da mu je zato i poklanjaš imu. E, jebi ga sad, gotovo. E, Savo, pa ti možeš spavat u kadi, jebote. Braco, spavat će kod tebe u sobi. E, pa to košta. Košta? Koliko? 100 kruna mjesečno. 100 kruna? Mjesečno. Čekaj, braco, koliko ja znam, ja plaćam taj stan. Ti ne daješ ništa. E, ja sam gazda u mojoj sobi. Petre, koliko ono ti meni duguješ provizije za ovaj mjesec? Ništa, Savo, ja sam sam našao ovaj posao. A tako? Pa jes, sam našao, nema provizije. Nema više robovanja. A nema ni carevanja. Bolje grob nego rob. Petre, možete mi pozajmit 100 kruna? Mogu sam. Opa! Čifute lihvarski. Ovu si utakmicu dobio. Vidit ćemo ko će na kraju uzeti prvenstvo. Prvenstvo, braću? Ma, opkladili smo se. U šta ste se kladili? Ko se prvi obogati i vrati u jugu, taj je pobjedio. Opkladu. Kako okladu? Ti ćeš se prvi rad za jugu. Šta sereš ti? Niši stari njavar. Ma prestani. Sad sam pratala s bracom, izaći će ti digare s posla. Dolazi i Zoran s njim, pokupit će ga bracu po vegen. Čuješ li, Peter? Svi dolaze zbog tebe. Šta to radiš s mojom ges matom? Moramo ga sahraniti negdje. Fattar ingenting, jag vill inte bli begravd här. Daj svijeće. Miksajno. Šta je? Ne možda pročitaš? Ne, ne znam ćirilicu. Tu piše Mihajlo Petrović. E, vidi kako ti je baba Maja bila lijepa. E, moja Majo, nećeš ti još dugo tu biti sama. Mihajlo, vidiš kako nam je lijepo grobi. Jednog dana ćemo svi ležati ovdje. Svi Petrovići til samans na jednom mjestu. Kad ja budem umro, begravat ćeš me ovdje. U novom lijepom odijelu. Zar nećeš sa novim televizorom u boji? I ti, Mihajlo, kad budeš umro, i tebe će tvoj sin da begrava ovdje. Takav nam je tradišun. Peter, Mihajlo je skroz poludio. Hoće da te begrava ovdje u naš tregor. Čuješ li, Peter? Ja sam odlučujem gdje će se begravati. Čuješ ti, Klipane? Bože, šta sam rodio? Eto, vi možete nas samo malo pratiti o tome. Ja idem da pravim lunč. Još malo pa nam komaju braca i Zoran. Šta je?
Šta se buniš? Zar mi niste lično pričao da najstariji sin odlučio gdje će sahraniti svog oca? I eto, ja sam odlučio da te sahranim ovdje. Blizu ti kio za kocku, nema ni 500 metara odavde. Napisat ću testament. Ja ću ga zapaliti. Porasto mi mali, a? Så går det, när man inte håller sig till traditionen. Han skulle ha köpt en kostym till sin far, istället för den här TV:n. Svih ovih godina od kad dolazimo ovdje na semester, uvijek smo ti donosili po jedno novo djelo. Za 14 godina donijeli smo ti 14 djela. E, pa ove godine kažem sebi, Petre, 84. je olimpijska godina, dobio si 500.000 kruna na striktipset, kupćeš kuću na moru. Šta će ljudi reći ako i ove godine donesem ocu djelo, kao uvijek do sad? Pa ti znaš kakvi su naši običaji. Kad neko umre, sahrane ga u novom dijelu. 14 godina nisi umro, nećeš ni ove. Maro! Peter, šta je bilo? Kad dolazi braco? Pa evo, samo što nije. A ti ćeš ga sačekati prije nego što... Savo, otkud ti? Joj, crni Savo. Savo, jesi ti pobudalio? Vraćaj se u Šukus. Dokurčila mi je bolnica. Ja se tamo više ne vraćam. A šta će ti, Petra, u garaži? Ubija se. E, da mi je da biram još jednu želju. Izabrao bi da večno živim. Maro, daj mu ovo. Na računu ima dovoljno para za moju sarjanu i transport do dolje. Kod je 1965. Mihajlo, moraš ga shvatit. On je samo jedno staro džangrizao i nikad ništa bolje nije ni znao toga. Misli ti šta hoćeš. Šta god on tebi rekao, on je ponosan na tebe. Pa ja, Mišo, da imam sina, volio bi da je ko ti. Ti si jedini Petrović, kome glava služi za nešto drugo, a ne da s njom ide kroz zid. Nema ma što ostaviti. A i što će vam? Imate jedni druge. I da ima šta važnije od toga, Petre, nema. Sve drugo dođe i prođe. Savo, pa nisi ništa, eto. Bilo nešto da ti spremim. Ne treba, Maro. Hvala, evo. Spremili ovi u bolnici. Steo, daj ono djelo. Original Gucci. Mižo, gledaj da mi ovo obuku kad krenem dolje. Stevo, idemo malo do grada. Vidimo se gore, moj Savo. Isti si ko Petar. Nisam. Ja sam ja. Ajde, grotlite. Pa plači. Nisam ja ko ti da plačem po narudžbi. Kad posta ko on, sine. Nisam ko on, mrzim ga. Ma šta to prataš? Ja ovog enta trudno ovog anelska me. Pa mi te volimo, sine. Mene možda. A ne volite jedno drugo. Kamila! Camilla, jag älskar dig! Jag har tänkt mycket på dig och mig.
Det är på tiden att vi gifter oss. Tycker inte du det också? Hej, är Camilla hemma? Nej. När kommer hon hem då? Snart. Kom förbi lite senare. Sam Briti samo popravljao, dan sukere. Miš! Hoćete li se sad razvesti? Snusovići se razvode, ne mi. Evo. Topćeš još ako majice ne kažeš ništa. Du tror att du kan köpa allt för pengar. Ti onako me nikad nije volila. Misliš ti da me izdržavaš? Pa šta? Šta fali? Ne možemo se sad odmah uzeti. A zašto? Prvo mi treba posao. Stani, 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 ne silazimo ovdje. Čuvaj se. Očima gledam promjene. Kiša je nad ovim gradom. Pa kako izgledaju? Cijelo ljeto. Ništa, isti su koji mi. Malo su plavi. Sjećaj. Ima neki koji su skroz bijeli. Ma je. Pa cure, kakve su? Hmm. Ne znam ti ja to. Radim od jutra do sutra. Boga mi, znaš kakve fine postanarke imam. Idu ovdje u gimnaziju. Pametne, učene, lijepe. Naša čeka. Pa, ja sam mislio, ako bi ti htjela da me upoznaš sa nekom. Vidjet ću. E pa. Do, Elka. Kad se vraćaš? Za nekoliko dana. Ajde, svrati. Dobro večer, teta Felka, kako ste? Dobro. Evo, ja sam donijela kiriju za septembar. Stigla plata. E. Ovo je najbolje dijete ovdje. Uvijek kiriju na vrijeme plaća, uči, radi, šije, sve zna. Ja sam Mara Mihajlović. Petar Petrović iz Švedske. Aj, reci nešto na švedskom. Senap, kečup. En o femti. Jak prita po korven. Ja sam krojačica. Mislim, bit ću kad završim školu, a u stvari bih htjela da budem modni kreator. Ja sam šef sale, tam gore, u restoranu. Mislim, još par godina da radim, se vratim ovdje da napravim kuću i... Super. Maro, moram te nešto pitati. Te i konju jedan. Što si je rekao da će se vratiti ovdje? Što nisi lijepo slago, ćeš kupit kuću na moru. Otvorit joj taj butik, imat petoro djece. Ivan je poludio kad je čuo da si izašla s ovim. Što? Rekao je, ako je vidim da je izašla s onim seljakom iz Švedske, ubit ću ga. Stvarno? Stvarno. Hoćeš me ženit? Tako sam došla ovdje da glemam boč neke stvari. Pošto mi nije uspjevalo, bila sam bez temala da se vratim. I onda sam... gravidi... I tako. Daj mi vode. Da studirate lenge? Šta?
studerat hela mitt liv, men jag förstår mig inte på dig. Nej, men tur att du förstår. Jag är taka kaka som alltid bila. Jag gav dig mitt glas. Du tog den och fyllde på med vatten så du programmerade att göra det. A što sam tu inače trebala da göra? Du har sagt till mig att jag skulle gå och fylla på den själv. Jag vet hela tiden vad du kommer göra i förväg. Men inte vad du tänker och känner. Šta ćeš? Nemamo si vremena toliko ko i ti. Ja nemam vremena da tenkam, da ćenam. Neko mora brinuti o svima vama Petrovićima. A ko te tjera da stojiš ovdje i služiš sve koji dođu? Upamtio sam te s tvojom tacom kako trčiš gore dolje. Baci tu tacu, imat ćeš vremena i za ljude, a ne samo za kafe, ručkovi i kolače. Moja, ti sve znaš, ja. Kome pravim fruku sprije mog stedjop, kome trčim da kupim varuž za ćos posle mog stedanja, kome onda springam kući da kuvam ručak, da ga strikam, da stedam kuću i sve to tako godinama trpim. Cijeli lijet. I sva ta Peterova spelanja i pijanke i sve njegove skarine. Šta je? Misliš da ja ništa ne vetam? Da sam blind pored očiju? Tebe šida, Mihajlo. Hela livet. Jer enskam da imaš familiju, a ne kovi tvoji kompisar šređeni. Šta je sad? Ništa. Evo dolaze nam Rača i Zoran. Zorane, nemaš razloga da se ljutiš. Znaš da se braće moraju pomagati. O koji put? Ovog puta je ozbiljno. Jao, to uvek kažeš! Ja te molim da se ponašaš pristojno. U redu. Ej, kusin! Zdravo. Hvala ti što si došao. Helsala te, dragica. Nije mogla da koma. Šta ćeš? Neko mora ostati u restoranu, inače ovi Anstel da pokraduš sve. Gdje mi je, brat? Eno ga u garaži. Uđene, prijete! Dobro jutro! Dragica se puno brine za tebe, ali nije mogla doći. Un kanše kan koma nestagom! Neće je biti sljedeći put! Vidite vi šta ja mogu! Braco! Imaš li papir i olovku? Šta će ti? Hoću napiš moj testament! Maro, skuvaj kafu, molim te. Da malo peru ovak na upu. Pa da onda možemo razgovarati kod civilizovanog ljudi. Oksen kan vi, aje civiliserat, hvelmud! Eller hur, kusin? Nemoj iti, Zoki, sine. Molim te. Oksen kan vi ha et civiliserat hvelmud. Ma pusti ih, neka snakaju šit. Dobili su u životu sve što su pekali po. A i može im se dok je nas ovako ludi roditelja. Švedski kompisi rade od 15. A vidi kako nam vraćaju, jel tako, Peter? Leti. Zar si zaboravio da letiš? Hajde. Leti. Si zaborala kako se leti? Leti! Šta je, Mihajlo? To ti je trud, to je muška pčela. Znaš li ti da u jesen mačice, to su ti ženske pčele, izbace truta iz košnice, nije im od koristi. On jednik ispadne dolje, ne može snaći i crkne od gladi.
Što si ga zgazio? Samo sam u jadniku skratio muku. Pa jel ti znaš da kod nas pravoslavnih od šel murda nema većeg grijeha? Mihajlo, da je Zoran u Screw Maisel. Ne treba mi Screw Maisel. Zato me krstio protestante Širka, da bi se slobodno mogao ubiti. Ma šta ti snakaš kad sam ti ja lično bio na krštenju? Ja kuma mi hog kuda je bilo Igor. Mihajlo Petrović. Ušektam. Petrović. Ić. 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 Mihajlo Petrović. Jag döper dig i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Ta emot. Tatti med julatsna. Men, vi är inte färdiga. Ti su vraci i dragice. Neće doći danas. Ja i vraci su nešto potkačili. Opet. Mi, pravoslavci, vi, protestanti. Naš pop nosi bradu, ako vi nemate, ali svi vjerujemo u istog Boga. Men, vi je inte färdiga än. Nej. Dosta mu je to što. Pa što ste ga krstili u švedsku ćirku? Pa bilo džaba. Mara me nagovorila. Mislila je da će mu biti bolje u životu ako bude pravi snus. Jedan Srbin ne može biti protestant. Ako je protestant, nije Srbin. Ima Šveđana koji su prešli na islam. E pa onda oni više nisu Šveđani. A šta su onda? Pa Arapi, šta bi bili? Van vajag hoter arabar. Pričate isto kao na sistena. Sieg heil! Mi nacist. Ja Šveđanin. Jesi. Arijer. Ja. I ti i taj tvoj arijevski narod ste za vrijeme drugog svjetskog rata pobili 1.700.000 Srba. Moj narod? Ja! Pa ti si totalno poludio. Ja poludio? Pa ti si poludio. Ja poludio. Ti si poludio. Zorane. Ja poludio. Zato ti mene mrziš što si postao pravi snus. To je znači na vjerskoj osnovi. E, moj Peter, vidiš ti šta smo mi fedali? E, Bože. Otkad to da se ti krstiš? Ti čitaš novine, gledaš ni heter. Pa je znaš da su nas komunjare držali u mraku 45 godina. Šta čitaš to sranje? Otjerat ćeš sve mušterije. Pero, daj mi makar. Maršala ti ka junačku gasina nas neće ni pakao snijest. Mi dižemo čelo, mi kročimo smelo. Mi čvrsto mi stiskamo pest. Ulje, ti rastisneš mozak malo pa naučiš švedski. Da ne čitaš iste novine svaki dan. Što dobra pjesma! O, gdje me nađe! Opa! Peter, znaš li da sam Zoran uzeo ćosk za sladoled? A kakav kiosk? On studira za inženjera. Ma nema ti ljeba o taj biznis, moj sinovac! Opa! On je odvijek želio biti inženjera i dobro mu je išlo. Šta ja nisam želio u životu da jobam, ali mora se preživjeti. Ali vi umjetnici to ništa ne fatate, a?
Vratio sam s Petra. O čemu? Da mi povećate provihu. Ne odlučuje on o tome, nego ja. Slušaj, Maro. Nemoj me šta slušam. Ako se ne tribaš ovdje, ako misliš da te slabo plaća, možeš odmah ići. Vrata su ti tamo. E pa vidit ćemo ko bez tema, a ko vodu nosi. Stvaraj na telefon. Pizza Butik Srbija. Okej, okay. Okej. Okay. Quattro stagiona, calzona. Okej, okay. 10 minuti. Okej. Okay. Kur gorde iskulan. Dolit. Pam, stengaj se malo, a naš ćeš biti koji svi ostali u familiji Petrović. E, moj sine, kad bi stavio tvog oca i tvoje stričeve zajedno, ne bi dobio jednog čovjeka. Jedan prokocka sve što zaradi, drugi kriminalac, a treći idiot. Maro, daj pare. Šta će ti? Nemam veksa. A gdje ćeš ti sad? Pa mogu se valjda popišat bez tvoje dozvole. Petar, moraš prestati spelati. Pa on, dobio jednom, sad misli stalno će. Pa ko vam je šepao u pizzeriju i kuću na moru, a? E, ne mogu više da te slušam. Koliko ti treba? Sve. Mihajlo, posle škole dođu u ćosk, trebaš. Hej, do, mangup! A Magna se zove. Vidiš, sine, zašto moraš ići s kulan? Da bi mogao tenkat svojom glavom, a nek onaj tamo. Fan, ja sam meskom skopnem. Et? Bo? Gdje? Mihajlo! Nemoj zaboravi da dođeš posle škole, trebaš mi. Povedi mangupa da ga bjudam po korven. Čuješ li me, Maro? Šta je, šta hoćeš? Poručio bi neku robu za ćosk. Treba li tebi nešto? Ništa mi ne treba. Peter! Hoću da čujem kako naručuješ. Ja gringernu. Ray, the York Peter from Kovčosk Srbilo. Ja bih bestela 3 karton corn bread. 2 karton 60 gram hamburgera. Don Nictigram hamburger. Sekona. En mus. En rek salad. En Boston gurka. 2 paketa tom bread. 4 loder cooked corn. Ok 2 grilled corn. Tak, jete bro. Dibli fit. Ok. Bihor snot. Ja gringer jem. Ok. Hej do. Akta på er! Hej, Camilla! Javan! Nu har du bara tur. Nu kan jag låna 100 spänn av dig. 50 spänn, det är allt jag har. Okej, okay, jag betalar tillbaka imorgon. Nej, det behövs inte. När jag är pang så ger du mig pengar, okej? Okej. Kom va. Camilla! Var lite tysta. Kan det vara tyst i klassen? Jag vill gärna skrika. Jag håller på att få lite ont i halsen. Okej, okay, som ni säkert kommer ihåg från förra veckan så prövade vi om att rösta fram olika förslag som ska leda till beslut i den här klassen. Jag skulle gärna vilja fortsätta att vi övar oss i hur demokratin fungerar i praktiken. Och då vill jag att vi ska rösta för huruvida det kan vara viktigt att ha ett jobb eller inte. Så de av er som tycker att det kan vara viktigt att ha ett jobb kan räcka upp handen nu. Jaha. Längst bak har vi de som alltid ska vara i opposition. Magnus, kanske du kan redogöra för din ståndpunkt? Det är tråkigt att jobba. Tråkigt, jaha.
Om du bryter benet? Ja. Vem hade du tänkt att ska gipsa dig åt dig om det är så att ingen vill jobba som läkare därför att det är tråkigt? Mikhailo, det är bara du kvar. Du verkar inte tycka att vi ska ha någon sjukvård i Sverige. Det har jag inte sagt. Du förstår att här värnar vi om yttrandefriheten. Som du, Bussi, och ställer dig upp och berättar för resten av klassen varför du anser att vissa ska slippa jobba. Varför ska jag ställa mig upp? Magnus fick ju sitta. Han fick sitta, du ska stå. Vad baserar du dina åsikter på? Mina egna erfarenheter. Som är? Mina föräldrars firmor. Pizza, tanten och korvgubben, eller? Kan alla vara tysta? Och så kan vi ta ner händerna nu. Ja, Mihailo. Var var vi någonstans? De sliter ihjäl sig på sina jobb och hinner inte leva. Vad är det för bra med det? Jag vill ha en omröstning. Omröstning? Varför det? För att vi brukar ha det om någon i klassen går i opposition. Om den personen har argumenterat väl för sin sak, ja. Tycker du att du har gjort det? Ja, det tycker jag. Och förresten, det där med att man ska argumentera väl hittar du på nu. Så var det inte förut. Magistern, klockan är 13:45, det betyder ras. Tack ska du ha, Henrik. Men i en krissituation som den här så får man lov att ändra lite på spelreglerna om man ska kunna lösa ett akut problem. Ni förstår att demokrati, det är aldrig statiskt utan snarare, hur ska jag uttrycka mig, principer under utveckling. Hörrni, om vi skulle ta och göra ett litet experiment som avslutning. Om det vore så att ni fick bestämma, vilka av er skulle då rösta för att Mikhailo skulle byta klass? Så där, ja. Och som vanligt har vi oppositionen längst bak, Magnus. Du kanske vill göra Mikhailo sällskap? Jes, Mikhailo, ajde do magacina da mi dodaš robu. Gdje je Mangup, nije došao? Nije. Šta je to? Pročitaj. Šta je ovo? Mihajlo Petrović ska byta klas. Milare vill att jag ska gå i en mer avancerad klass, eftersom jag är så klok. Znao sam. Šta si znao? Daj mi korv, bret. Znao sam da ćeš uspijeti. Pravi Petrović, isti ja. Mi, Petrovići, smo rijetka familija, Hamburg. Kako god da nas baciš, mi se dočekamo ranić. Majka je pametnija od tebe. Ti samo imaš osnovnu. Ne, ti manja. Misliš da ona klukare od mene zato što je svršila gimnaziju? Daj mi kečup. To što je meni život uradio, što sam ja vidio, naučio, doživio, to ti neće ni jedna škola dati. I ti sad ponosan na mene. Pa ja šta sam? Onda potpiši. Vidiš, morao bi proći pored tvoje škole. Podnesem učitelju flašu rakije da mu zahvalim što te pazi. A ne, to tako ne radi u Švedskoj. Misli će da hoćeš da ga potkupiš. Ja budale. Eto ti na primjer riječ pruta ili pruta. Kako čovjek da zna kako se pravilno izgovara? Se kaže pruta ili pruta. Jel Peter ili Peter? Meni to sve isti kurac. A pa nije to isto. Moj Mihajlo kaže, to zavisi od broja slova u riječi. Ako je jedno slovo, onda je to onako, ako je više slova, onda je to ovako i... Pa naš ti je jezik duplo jednostavniji. Evo ti, šta imamo mi? Imamo A, B, V, G, D, Đ, Z, Š i... Eto ti. Deset. Naš ti je jezik 10 puta jednostavniji. Vama treba neko ko poznaje ta jezička pravila. Neko učen. Pa ti samo živiš ovde, najduže od svih. Pa ti možeš nam objasniti kako se to kaže. Nisam ti ja za taj pravopis. Meni mnogo bolje ide račun. Eto ti, čak ni snusevi ne znaju kako se pravilno izgovara. Ja snus? Pa ja, pa ti si više snus nego mi. A kako to više snus nego vi? E pa pokazat ću. Aj, baš da. Daj, Petre, digni trup. Evo ti.
Vidi, Sao. Ti si ovdje 20 godina. Mi smo ti ovdje 18 godina. 18 podeljeno sa 20, 20 u 18 ide 3 puta, evo ti, 140% si ti veći snus nego mi. Jebem ti ja učiteljicu koja te naučila da ovako bockaš digitron. Sad ću ti ja pokazati šta je matematika. Pazi ovo, brat. Kaži ti nama. Skoliko si ti žena bio? To. A? Kako misliš bio? Pa mislim, koliko žena povalio? Jo, nemoj! Ajde, govori! Ja, šta je bio s desetak? Ajde, smanji malo. Toliko, ne prečeruj. Toliko radiš, nemaš vremena ni da drkaš. Ja znam samo za Dragicu. Dragica? Ali evo nek bude 5. Evo ti, Dragica, još 4 na povjerenje. A sad dolaze moje. 10, 30, 40, još. 50, ja. još. 60, 70, oh, 80, još. 90. Šta je? Kurvi se ne važe. Dobro, ajde, kurve se ne važe, evo. 70, ne mora, ajde, evo, 50, nek bude lakše, braci, za digitron. Matematički to znači, mojih 50 prema tvojih 5. Ja sam, znači, 10 puta bolji jebač od tebe. Prosto. Ja ne bi htio da ispada se ja falim, ali što je moj Mihajlo dobar u školi, evo, učitelj ga pre neki dan prebacio u drugo odjeljenje. Kaže, ovi drugi mnogo sporije uče od njega, pa da on ne zaostaje. Tvoj Mihajlo, ko onaj naš učenjak, onaj, kako se zvaše? Da nije Tesla. Tesla, ja. E, on ti je dobar u školu, ali ovako curica kad mu priđe, sam se preznoje. Pravi tutumrak. Da ti, braco, nisi pobrko mog Mihajla sa tvojim Zoranom. E, nemoj mi Zorana rorat. On je pametniji i sposobniji od svih vas. Daj Bože, brat. Ali ako je sposoban ko i ti, i on će ostati na jednom žetonu. Ma jebi se ti, znaš! Šta si rekao? Gledaj ovo. Mirce, braco. Gledaj ovo, jel vidiš ovo? Gledaj. Aj, bolan, skloni, gledaj. Sramoti se. Što da se sramotim za svoje pengare? Ja sam i pošteno šeno. Nisam ukro ni oto ko neki. Braco! A sad, braco, jebite se, braco, više ni krunu neće dati. Dosta mi vas je sviju. Šta ti je bolan, zajebajemo se? Pa šta se zajebajete uvijek na moj račun? Čir mi proradi kad god vas vidim. A stani, bolan, stani. Čo, koga si udario? Govno, malo! Stante, sram vas bilo! Zar se braća tuku? Zbog čega? Zbog žene, zbog para? Nije sve u param. 10! 10! No, opet 10. Vi ljudi večeras baš nemate sreće. Zajebi to! Igramo pravu igru. Koju? Prsten. Nemoj, Savo, jebate, kakvi prsti. Može, čekaj. Ali samo sa dve. Baš? Evo. A evo i prste. Za sve. Ajde. A ne možemo nikako izgubiti. Ajde. Čuti. Tu je volan. Čuti. Nije tu.
Evo ga. Savo je. Savo me zajebo. Rekao je da nikako ne možemo izgubiti. Nemoj se cvaljivati na njega. Rođen si da budeš baksus. Upću se ja da vas riješim bijede. Ko da će to nešto pomoći? Moramo malo više šempati na jobet. Ako budemo šparali po 5000 mjesečno, moći ćemo da vratimo tvoj skulder na nove godine. Moraš mi obećati da više nećeš spelati. Da ja nisam spelao, ne bi imali ni pizzeriju, ni kuću na moru. Aj malo sada ćuti, Lipe. Moram sutra ustati u Halfem. 2 miliona. Šteta što Savi, odmah moram dati 300.000. Što nam je nabavio dobru mušteriju za pizzeriju. 60.000 meni za dugove. Braci 200.000. Zar si od braca uzimo para? Prvo mi se pokvario grill. Posle sam morao kupit fritezu. Svi navalili dedovaj pomfri. To je zbog ovog jebenog McDonald'sa. Pa to nije više 40.000. Imam tačnu listu svih troškova za korv ćosk. Daj da vidim tu listu. Ostao mi u ćosku. Za u kući 100.000. Ostale pare ulažem u banku dole u Jugoslaviju. E, boga mi nećemo. A šta ti s tim parama, a? Ja bi da kupimo kuću. Jajlo, zar mi nismo kupili kuću na moru? Jesmo, kupili smo. Pa mi ovdje treba da imamo kuću, mi ovdje živimo, ne dole. Nikada. Nećemo do vijeka živjeti ovdje. Još godinu, dvije i vraćamo se. Šta ti to škrabaš, a? A šta te briga? Dobijemo rat i ponovo bude jedna Jugoslavija, onda ćemo mi opet resati dolje i biti svoji na svome. A nije ti ta kuća čitav svijet. Imaš ovu kuću, imaš ženu, dijete, posao. Mene. Sklanjajte se! Sklanjajte se! Zorane, žita! Šta to radite? Ništa, ništa! Opa, veselo! Zoki, koliko prstiju? 5. Evo, gotova je kafa. Pa crni Zorane, jesi li pito Ingemara, možeš li uzeti Grez Klipare? Tata mi je rekao da je dovezem. Pa, braco! Slušaj, nama je Grez Klipare neophodno. Šta? Ne. Mihajlo će zakačiti sajlom garažna vrata za Grez Klipare. Za to vrijeme će Zoran isključiti dovod struje, a mi moramo nekako nagovoriti Peru da samo malo odškrine vrata. To nam je neophodno. A kako ćemo nagovoriti Peru? Maro, gdje je roštilj? Kakav roštilj? Roštilj, Maro, roštilj! Roštilj, roštilj, roštilj! Mama, idem. Lijepo se provedi. Gdje ćeš ti? Izlazim s nekim drugima. Ma šta ti hoćeš? Ma bijedniče, jedan kad sam komala s tobom u Švedsku, drebala sam da otvorim svoj modni butik što si mi lovo. Ti si me zakopao u pizzeriju da radim dagonat. To sam prihvatila. A ti si to na kraju morao da prodaš, bez da mi ništa frogaš. S
stoko jedna pjena. Gdje ste do sad? Bila sam s Dragicom u gradu. Išli smo malo po aferama. Posle smo išli i titale film u kinu. Pa ja? Dok ja rintam ko konj, gospođa ima vremena i za kino. A onaj naš mamlaz svaki večer izlazi troši pare. Radila s parama. Kupila si kuću u Solentuna? Jesam. Da napišem šta je u kutijama? Ne. Pa kako ćemo znati šta je šta kad se budemo raspakivali? To pripada našem starom životu. Hoću da burijamo sve iz početka. Zato ćemo sve lijepo slengati. Ništa se ovdje neće bacati. Dobro, pa onda ti sam sve stela i garažu. Lijepo će se slagati s našim novim autom. Šta će ovo ovdje? Nemam pojma. Brini, Maru. Ide sve po planu. Peter! Gotov je ručak! Peter, otvaraj vrata! Peter! Peter! Braco. Šta je? Jag har tagit min gräsklippare. Och? Jag har inte ens frågat om lov. Och? Vadå och? Ni har förstört den. Vi ska bara låna den 5 minuter. Snälla Ingemar. Bort från min gräsklippare! Maro. På solet. Går inte då gräsklippare! Går inte då! Puštaj mi, brata. Sangoš.
Hvala ti, Buras. Jesmo li opet braća? Uvijek smo i bili. Ni form in gres klipare. Ni form in gres klipare. Ta bilen! Ta bilen! Ta bilen! Pa ja ti u tu kantu ne bi džubre vozo. Ubi ga, Savo! Nemoj, Savo, molim te. Molim te. Ingemar, vi har et litet problem i familien som vi måste lösa. Kan ni få låna din gräsklippare en liten stund? Du får tillbaka den sen. Tack så mycket, Ingemar. Vidite kako se sve može kad se lijepo pita diplomatisk. A neko vi, Petrović, i sve na silu. Hajde, Ingemar. Miš, idi reci Savi da prestane, molim. Gdje ne brere Rulija? Idi mu reci, tebe će jedino listati klop. Dobro je, čiča Sava, popozaj mi na gres klipare, pusti ih sada. Govno da ih pustim. Stvorilo bi se hiljade policajaca dok trepneš. Savo, napravi deder palačinka. Savo, crni, šta uradi to? Fengelse, frat! Fengelse? Hjelp! Živ sam se usro. Jo je lesen. Jo je so lesen. Kan jeg bjude er på nogot medansni venter? Kafa, sok, sarma, punjena paprika. Vil du ha noe fra deg? Det har bare vært problem sen jeg kom hit. Jævla Jugoslavia, precis som på TV! Inte konstigt att ni har ihjäl varandra. Och så kommer ni hit och förstör vårt fina land! Ja, bra! Vad gör du? Släpp ner honom! Släpp ner våran lilla boy! Släpp ner boy! Pusti me. Son te livet, jer kako pjesma kaže, slušaj, takav je život, ščepaj s guštom sve što ti pruža. E, i ona mrva hljeba na stolu, velika je sreća, i tako mic po mic, sreća je veća. Jer od onog što samo bije i mrzi nikad čovjeka, son te livet. Ajmo da naučimo tu pjesmu, da naučimo šeski, ajde zinaci. Son te livet, aj, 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 son te livet. Son te livet, son te livet. Pazi, bujo! Son te livet, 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 son te livet. Si volo popol? Jače! Nitko služi! Pozi, bujo! Sonte livet! Sonte livet! Sonte livet! Bolje! Sonte livet! O! Maro! Možeš li mi spremiti malo žita? Ne pamtim kad sam ga jeo zadnji put. Stevo i ja idemo malo do Sulvale da zaradimo nešto para. Vi spremite večeru, a mi ćemo donijeti piće. Savo pobjedio. Kako pobjedio? On će se prvi od nas vratiti kući. U kovčegu. Seli se zastavno. Sve će nas u mrtvačkim kovčezima vratiti dole. E, ne mogu te više slušati. Maro, sfiksaj desert.
A šta je s vama, ljudi? Šta je? Savo umire, ti se ubijaš. Pa nemojte mi to raditi. Otvori vrata, Peru. Pojedi nešto, razmisli. Pa onda radi šta hoćeš. Vidi. Pero, gotov ručak, otvaraj! Što radi? Ništa, Čiča Pero! Te niko zajebat. Mi ti hoćemo pomoći da doneseš pravu odluku. Pa kome ćeš vjerovat ako nećeš svojima? Ajde pojedi nešto. Mihajlo? Hej! Gdje go bro? Ceo života mi samo krv pijete! Smiri! Ska jag bära några små ändringar i texten? Jag vet inte, imorgon eftermiddag kanske? Okej. Okay. Hej. Leendet av Mihajlo Petrović. Šta je? Šta je smiješno? Hoće li neko torte? Može. Sjedi, Maro, da čuješ šta to tvoj sin piše već godinu dana. Zorane, dođi da čitaš ovo, ja sam zaboravio naočare. Zar si već završio to što pišeš? Ajde, čitaj, šta čekaš? Dragan, Tita Poa, Sejhvelov, Ian Spiegel, Čekaj, a koji Dragan? Jel onaj Jankov sin, onaj što radi u ESL-u, onaj? Hoš ti čitati ili ja? Dobro, ajde, čitaj. Dragan, Titar Poa, Sejhvelv, Ian Spiegel, Som Engel, Poa, Vegan. Jejana, Ornet of Spiegel, Aret, Fotografi, Fast, Šilat. Čeka! Pa šta čitaš tako brzo, ko da smo na trci? Čitaj sporije, ili bar prevodi na srpski. A što ti svako večer prevodim dnevnik? Fotografijet Foresteller Hans Foreldras Brelops Foto. Foreldrana Lija. O čemu si ti to pisao? Mihajlo? Jag vill vara stolt att jag ser ut så som jag gör. Men i det här landet så vill jag inte vara som ni. Jag hatar mig själv. Jag skäms över att jag ser ut som du och mamma. Varför sa ni hela tiden till mig att vi ska flytta hem? Ni bara gör. Om ni hade berättat sanningen för mig, att vi ska stanna här för alltid, så hade jag lärt mig att bli som snusarna. Pa kakva ti je ovo bezvezna priča što si pisao godinu dana? Kakve su ovo gluposti? Da handlar om alla som är som vi. O nama? E, Boga mi, o meni nije. Nije o meni. Pa jel ti misliš da će to nekoga zanimati? Mihajlo, pa mi smo ti sve dali, sve što si tražio. Sad tu pišeš o... Ne znam šta da ti kažem. Ne znam. Jag skriver bara om hur det känns av jag. Det är ingenting jag valt själv.
I šta se dalje dešava? Znam. Onda on ubije svoje roditelje i postane pravi Svensson. Svensson, psihopata. Jag är inte le, pappa. Visa mig hur man gör. Titta på mig. Le så där som du gjorde på fotografiet. Visa mig hur man gör. Ne znam, sine. Zašto ne znaš? Zato što sam zaboravio. Život se ugasio u meni one noći kad sam umalo udavio majku. I kad si me ti počeo mrziti ko najgore dušmanina. Sam sebe mrzim. Ne mrzim ja tebe zbog toga. Već što me nisi pustio da živim ni ovdje ni dolje. Ja te u stvari žalim. Shvatio sam to. Što mi ovo nikad nisi rekao? Zato što sam i sam to shvatio. Tek kad sam počeo pisati. Tita Sao, tita. Ti da ponehali za akrabatin. Aha, kom ih hit. Precis som vi. Sava. Duktig, Bobbe. Ja. Jag springer hämta hjälp. Ja. Gör som Hosse säger. Sava. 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 Savo vann tävlingen och han blev begravd i Jugoslavien precis som hade önskat sig. Hans död gjorde att vi slöt fred med varandra. Hatet hade lämnat våra hjärtan och allt som gjort oss hårda och kalla mot varandra var plötsligt borta. Det var första gången i vår familjs historia som något sådant hade hänt.
se go.